Hej svima i dobrodošli u moj novi video. Da ću vam pokazati moje neke ASMR slime, da slimeove, tako da da počne. Ovaj vam je sigurno smešan. Ovaj tu moj. Ljubičasti je neki rozi i neki tako na našto i žuti. Ovo je neki slime, ne volim ga baš. Upak je moja miljena boja. Malo podsjeta, ali ipak. Ovaj mi je omiljeni. Ovaj mi je omiljeni. Ovaj mi se malo lepi. A ja sam to makla. Baš je dobar. Vidite, plavi. Ove vodeni, ni ja ga ne volim. Ovaj moj omiljeni staviti peru za brijanje. Vidite kako je ispao. Baš je bolji. Vidite ovaj tu plav. Isto mi je omiljeni. Jako je glasi.
kao što možete vidjeti, sija. Vidite što mu radi, mislim, glup. Što pucke? Vidite ovaj tu, isto vodeni. Vidite? Ovo je neki ljubičasti, neki... Da, ljubičasti. Vajne pucke, to nešto. Ne znam zašto. Ipak je dobar, ipak ne pucke, star. Ali ipak je dobar, ono, mekan i jako je glasi. O, vala bi da pucke. Ali, dobro. Da, vidite. Ovo je nepucket. Ovo je već malo. To je ali vode, ne mrzim ga. Ali moram to da radim. Vidite ovaj tu. Malo je. Vidite kako je lep. Malo ljubičasti, malo plav.